U Vranju se radi više nego ikada kada je reč o ulaganjima u sportsku infrastrukturu, a mladi i talentovani sportisti se ovog leta najčešće mogu videti na sportsko-rekreativnom centru koji je dobio sasvim novi izgled. Tu su dva nova sportska terena sa modernom podlogom i uz prethodna dva na šljaci, onima koji žele da se oprobaju u tenisu, sada su dostupna četiri terena. Kako je bilo ranije, sada je super. Baš mi je drago što smo dobili ove nove podloge, pošto je malo dosadno na jednoj podlozi stalno da se igra. Nadamo se da ćemo i ove zime imati uslova da treniramo. Pre su bila sva četiri na šljaci, a sad bolje kad su dva na betona, dva na šljaci. Bolje za treniranje. Sa mladima koji su talentovani za beli sport, a kojih sada u školi tenisa ima 80-oro, radi teniski trener sa ATP licencom Đorđe Merđijević. Već imamo deca svih uzrasta, kreće od 5 godina, imamo grupice od 5, od 10, od 12 i dobre juniore i dobre takmičare, već petoro, šestoro veoma potencijalnih talenata koji mogu već u avgustu će da krenu da se takmiče. U sportsku infrastrukturu na teritoriji grada Vranja dugo se nije ulagalo, kaže Nenad Đorđević, gradski većnik za sport. Bilo je i drugih značajnih ulaganja, a završena je i projektna dokumentacija za izgradnju zatvorenog bazena. Juče sam upravo bio, pošto pripremamo igre na vodi koje će ovde biti 6. i 7. augusta, video sam i pozivam sve da vide kako sad ovog trenutka izgleda Jumkov bazen. Vidimo sad na šta nam liči gradski stadion i koliko tu ljudi može da se vidi svako veče koji tu treniraju, trče, bave se rekreativnim trčanjem. U planu je da se na ovim terenima održavaju značajni nacionalni i međunarodni turniri, a grad će nastaviti da ulažu u stvaranje boljih uslova za sve sportiste i sportske radnike.